Dobroveče, dragi gosti. Pre svega želim da vam poželim dobrodošlicu u ime ansambla Srca iz Prokuplja i folklorne sekcije Narodne biblioteke Merošina. U narednih sat vremena zabavit ćemo vas numerama i ovo će otvoriti Saša Milosavljević, majstor na harmonici. Bravo! Uživajte!
sam od života, ja bi dao za Ljiljanu. Să
Narodna biblioteka Merošina sa spletom igra iz Srbije koje će pratiti Danilo Mitić. Molim vas jedan veliki aplauz. Thank you.
Jarko Sunce sa Kosova, predstavit će se Marija Petrović iz Prokuplja. Mama, moja majci.
sada malo i Grej Šumadije. Thank you.
pesmu izvešće braća Joksimović i Marija Petrović. Pesma je Ponoć. Ponoć je ostao sam u
ljubav. Sad nešto da kažem, ova pesma sad to sledi. Verovatno većina vas nije čulo, ali eto morao sam da izaberem jer je meni bratu danas rođendan.
Potrudili smo se da vas zabavimo ovih sat vremena, nadam se da ste uživali. Želim da vam kažem da su za ovo krivi naši organizatori, Dragan Pejčić, Zoran Ivanović, koreograf Ivan Stojanović i naravno, ne bismo stigli do ovde da nije bilo našeg vozača Miloša Đorđevića Miška. Tako da, to je bilo sve od nas danas. Želim da vas pozovem, ako ste za to, da odigramo neko kolo zajedno.